Ni posle 4 godine i brojnih obećanja, problem 15-ak porodica koje žive na klizištu u niškom naselju Mramor nije rešen. Većina njih i ove zime je u trošnim kućama, mada je inspekcija zabranila da u njima žive. Nekima grad plaća kiriju za podstanarski život. Nebojša Stamenković iz naselja Mramor kod Niša 4 godine čeka obećani stan. Od grada dobija novac za kiriju, ali živi ovde u polusrušenoj kući na klizištu. Radi u fabrici Min Vagonka, gde 5 meseci nije primio platu. Ja nemam gde od sopstvenog ognjišta. Tu sam svoj život uložio. Ako je rešeno da se zatrpam, ja sam odgovoran. Zbog administrativnih propusta njegov komšija Simeon Radosavljević ne dobija nikakvu pomoć. Privatno stanu mi plaćam iz džepa. E sad, da li će mi refundiraju, da li neće, ne znam. Mramorsko klizište ponovo je aktivno od proleća 2005. godine i od tada stižu obećanja. Proširili smo listu i svi će biti obuhvaćeni. Znači sve kuće koje su porušene bit će izgrađene. Imaćemo predlog stručnih ekipa koje već rade. Ja se nadam u narednih 15 dana. I onda ćemo tačno znati šta je uzrok i šta treba raditi. U opštini Palilula sada kažu da se još uvek ne zna da li će se klizište sanirati ili će se graditi novi stanovi za ugrožene. Mi čekamo samo da mi dobijemo, da kažem, tu studiju u kojoj će pisati da li je rentabilnije sanirati klizište ili je rentabilnije graditi zgradu. Porodica Miomira Mirčića jedna je od 12 kojima je stambeni problem rešen pre godinu dana. Pored dugog čekanja, ipak smo na kraju doživjeli da se uselimo ovde u nekom domu gde je sigurno, gde ne razmišljaš da noću krcka zid ili da tropne nešto i tako dalje. O ovakvom stanu maštaju Nebojša Stamenković i još 15 porodica. Nebojša kaže da još jednu zimu dočekuje na klizištu i ima osjećaj da je tu zaboravljen od svih.